Damo se ti meni oporavio i ti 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 uspona, sad mi se plaši. Sad možda da se ćošu. Ne, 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 bila treći. Ajde si noć stojite. Ili nastavljaš ili treći. Ne, treći stojite. Ponio sam ovaj kapu. Evo. Evo. Mislim da nije ono drve, pa ne bih da zapati ljudi. E, ja kad sam krenuo kada sam vidio taj ovaj stubić. Vidio sam da mi da budemo malo za tamo. Možemo sam malo da zagrašimo trak. Evo ja idem odavde da zaleti pa uda, ali ne smijem. Ako pomaš i padam dole. Pucimo se. Ой, я не знаю, что это. Ай, что?